Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jednu temu koja se najverovatnije mnogima od vas neće dopasti, a u stvari je jako bitna da i o njoj pričamo. A to je tema neželjene trudnoće. I ne samo da se radi o neželjenoj trudnoći, nego šta sve može da proizađe iz te priče, osim u onom najsrećnijem slučaju kada se rodi dete. Kao ilustrativni primjer za ovu temu uzet ćemo jedan slučaj iz 2004. godine. Naime, 12. februara 2004. godine u jednoj šumi, tačnije u šumi Leštar, koja se nalazi u opštini Orle u blizini Velike Gorice, pronađeno je beživotno telo jedne unakažene devojke. Zapravo, policija ga je iskopala jer je saznala da se na tom mestu nalazi telo jedne devojke za kojom je policija tragala skoro čitava 2 meseca. A radilo se zapravo o nestaloj devojci Topalović Luciji. Ko je bila Topalović Lucija? Lucija je bila devojka koja je rođena 1980. godine u Bosni i Hercegovini. Tamo je živela sve do svoje 11. godine, kada je njena porodica zbog izbijanja rata prešla iz Bosne za Hrvatsku. Tačnije, doselili su se u selo Mičevac, koje se nalazi u opštini Velika Gorica, koja je udaljena 20 km od Zagreba. Faktički živeli su u predgrađu hrvatske metropole. I sada ovo selo je relativno veliko selo, ima 1200 stanovnika. Međutim, 1200 stanovnika je zapravo jako malo da se ljudi u tom mestu nisu znali. Oni su se svi znali između sebe, ko je odakle došao, šta radi, gde radi, da li ima neki problem, da li ima rođake u inostranstvu i maltene se zna tačno ko šta danas jede u svojoj kući. Lucija je završila osnovnu školu u susednom mestu koje se zove Velika Mlaka i ona je putovala svakog dana autobusom iz Mičevca, gde je živela njena porodica, do Velike Mlake. To je inače bila jedna veoma časna i tradicionalna porodica koja je poreklom iz Bosne. Doselili su se pre 10 godina u odnosu na slučaj o kome govorimo. I Lucija je, odrastajući u svom selu, imala i svoju simpatiju. To je bio dečko koji je otprilike njenih godina, bio je godinu dana stariji i ona je onako sa čežnjom stalno gledala njega i maštala kako će jednog dana biti njegova devojka, odnosno kako će taj dečko jednog dana biti njen momak. Kada je Lucija krenula u srednju školu, njeni roditelji su već živeli i radili na privremenom radu u Austriji, a njen rođeni brat se oženio i zasnovao je svoju porodicu gde je i radio u Francuskoj. O Luciji su u tom periodu brigu o njoj vodili njeni rođaci i ona je posebno bila vezana za svoju tetku. Naime, ona je živela sama u svojoj kući, imala je veliku kuću u Mičevcu. Njeni roditelji su joj kupili automobil i kada je krenula posle srednje škole na fakultet, gdje je na pravnom fakultetu upisala odsek kriminalistike jer htjela je da bude policijski inspektor, ona je putovala svojim automobilom od mesta Mičevca do fakulteta koji je bio udaljen 20 km, zapravo putovala je svakog dana za Zagreb i nazad. I maštala je da jednog dana postane inspektorka. I najverovatnije bi to i uspela jer došla je do 4. godine. Sve je davala znači redovno i u roku, bila je dobar student. Lucija je imala jasne ciljeve u svom životu. Želela je da završi fakultet, da bude inspektorka, znači da radi u državnoj službi, da se jednog dana uda i da bude majka. Lucija je izrasla u jednu veoma atraktivnu i lepu devojku. Imala je puno prijatelja i prijateljica, bila je puna pozitivne energije, veoma simpatična i svima je godila u društvu. I svi su je gotivili. I Lucija je takođe bila veoma odgovorna osoba i kada nešto kaže da je tako, znači da reč i da sebi za cilj da nešto odradi,
ona to i uradi. To je nešto sasvim normalno za jednu buduću policijsku inspektorku. Lucija je takođe bila veoma uporna. Volela je da nešto što joj se dopada, da ona to i posjeduje, odnosno da ostvari taj svoj cilj. Lucija je imala sve u životu. Jedino što je nekako onako zapadalo za oko njenim prijateljima, to je da Lucija nije imala vezu, nije imala dečka i svi su se pitali kako jedna tako mlada i lepa devojka, a pritom potiče iz imućne porodice, njeni rade u inostranstvu svi, odličan je student, nema momka. A niko od njih nije malte ne znao da je Lucija godinama zaljubljena u jednog dečka iz njenog sela i koji živi samo 500-600 metara od njene kuće. I kad god bi prošla pored njegove kuće, njoj bi onako jače zaigralo srce. Posebno ako bi videla da je tu njegov auto Renault Megane. A ko je bio taj dečko? Taj dečko je bio Davor Celčić, koji je rođen 1979. godine u Velikoj Gorici. Odrastao je u svom mestu Mičevcu i osnovnu školu je završio u susednom selu, u Velikoj Mlaki. On je do te škole putovao svakodnevno autobusom, kao i sva deca iz Mičevca. Ono što je bilo specifično za njega je to što je on bio najbolji đak u svojoj školi. Posebno mu je dobro išla matematika i svi su znali da će ovaj dečko jednog dana da završi neke visoke škole. I posle završene osnovne škole, on je upisao i srednju školu, isto je bio najbolji đak, išao je na ta razna takmičenja iz matematike i iz fizike, a kasnije po završenoj srednjoj školi ovaj momak, Davor Celčić, upisuje Elektrotehnički fakultet u Zagrebu. Bio je odličan student. To je inače fakultet koji je jako teško upisati, pod broj 1. A onda kada ga upišete, zapravo upisali ste jedan od najtežih fakulteta koji uopšte postoje ovde na našim prostorima i jako ga je teško završiti. Oni koji završe Elektrotehnički fakultet zapravo su pravi genijalci. Davorovi roditelji su bili ponosni na njega kada je upisao taj fakultet. Oni su se svima hvalili kako je njihov sin odličan student i to se prosto videlo iz aviona da su oni preponosni na svog sina. Takođe je i njegov brat bio ponosan na svog brata koji je odličan student na Elektrotehničkom fakultetu u Zagrebu. Tako da je on u svom selu bio i tekako na glasu, iz jedne skromne, ali časne porodice. I Davor je od svog sela do Zagreba, do svog fakulteta, putovao majčinim automobilom marke Renault Megane. Zapravo, taj auto se vodio na njegovu majku, ali je Davor taj automobil koristio kao svoj. Opšte je poznato da studenti Elektrotehničkog fakulteta i nemaju puno vremena za te raznorazne studentske žurke i malte ne ide ne idu po tim žurkama. Oni se druže između sebe, ali isključivo radi učenja i najverovatnije je Davor tako stekao puno svojih prijatelja koji su uglavnom studenti elektrotehnike i družeći se sa njima, on je na neki način malo i zavideo svojim prijateljima koji su uglavnom bili iz Zagreba. Doduše, bilo je tu i nekih studenata koji su došli iz nekih drugih gradova i njihovi su roditelji njima ili iznajmili stanove ili su im kupili stanove u Zagrebu. I sada Davor je na neki način zavideo tim svojim kolegama sa fakulteta na njihovoj slobodi. I on je na neki način maštao o tome da jednog dana kada završi fakultet da se zaposli u nekoj firmi koja je najjača, koja ima najveću platu i kako će doći taj dan kada će on zapravo kupiti svoj stan u Zagrebu. Takođe, njega su zanimale devojke, ali isključivo je voleo devojke iz Zagreba. Neka ona seoska priča, imam devojku tamo iz sela, nije ga nešto oduševljavala i on je sebe smatrao da je on klasa iznad svih tamo u selu i sebe je smatrao onako malte ne budućim naučnikom.
Najverovatnije on i maštao da porodicu uopšte neće ni zasnivati sve do svoje 40. recimo godine, a do tada će steći i puno tih diploma kao naučnik, steći će i dobru ušteđevinu, imaće znači lep stan, dosta novca i živeće onako slobodno, putovaće dosta po svetu. Ne znam sve o čemu je maštao, ali sigurno nije maštao o tome da ima devojku iz svog sela. On zapravo nije ni znao da je u njega zaljubljena godinama jedna prelepa, časna i poštena devojka iz njegovog mesta, koja je želela da joj on posveti samo malo pažnje. Za nju je čak nekada bila i velika sreća kada bi on samo prošao pored nje i kada bi joj rekao Bog ili dobar dan. Ona je nedeljama živela od samo te jedne mrvice. I došao je i taj trenutak kada se na letnjem raspustu 2003. godine održavala seoska svetkovina u mestu Jakupovcu. Tu u Jakupovcu su se sreli tog dana Lucija i Davor. Sada, da li je Davor možda i popio tu neko pivo na toj svetkovini, pa je bio onako malo više opušteniji ili raspoloženiji. On je obratio pažnju na Lucijin pogled i nasmešio se Luciji. Došli su jedno do drugog, razmenili su svoje brojeve telefona, a tu je pao i prvi poljubac. Posle tog poljubca njih dvoje su počeli da se viđaju i na piću u Zagrebu, a uglavnom su se znači tajno viđali u Lucijinoj kući u selu. Najverovatnije da je Davor pešice dolazio tih 500 metara koliko je između njegove i njene kuće, pošto je ona živela sama, negde posle 11 časova, i da su oni tu obavljali razmenu te nežnosti. Ubeđen sam da je to Lucijino zapravo prvo ljubavno iskustvo bilo sa Davorom, ona je ludo bila zaljubljena u njega. On je doduše govorio po selu kako on ima devojku u Zagrebu, sada da li je imao ili nije imao devojku, ja to baš i nisam nešto siguran. Možda je on to samo onako i pričao da bi dao sebi na važnosti, ali po zvaničnoj verziji kako piše štampa i kako su govorili Davorovi prijatelji, on je imao devojku i za tu njegovu vezu je znala i Lucija. Sada se postavlja pitanje zašto je Lucija, kao jedna časna i poštena devojka iz jedne divne porodice, uopšte ušla u vezu sa mladićem za koga se pričalo i za koga se zapravo znalo da je on zauzet. Da li nije mogla da odoli toj svojoj nekoj ljubavi koja datire još iz osnovne škole, to je samo ona znala. A mislim da je ta ljubav iz osnovne škole najverovatnije i bila presudna. Ona je u Zagrebu, gdje je studirala kriminalistiku, mogla je da nađe dečka koga je htela. I kamo sreće da je to i uradila. Međutim, ona je po svaku cenu htela Davora. I ta njihova veza je potrajala od sredine leta 2003. do kraja septembra 2003. godine. Tada prestaju njih dvoje da se viđaju. Najverovatnije da ju je Davor izbegavao pod izgovorom ono moram da učim, počela mi je nastava, kao što i svi znamo, svi fakulteti počinju sa radom 1. oktobra. I sigurno da je on govorio previše sam zauzet, učim, imam te neke kolokvijume, na zadnjoj godini sam, moram sad ovu godinu da dam, to mi je presudno, moram da diplomiram, da sve bude onako kako sam zamislio, i izbegavao je da se vidi sa Lucijom. Lucija malte ne raskid veze nije mogla nikako da prihvati, ona je sve mislila da će Davor ponovo da se zainteresuje za nju, međutim, pošto ga malte ne nije ni viđala, a žive u istom selu, skoro u komšiluku, ona je počela sigurno da njemu šalje poruke. U smislu, moramo da se vidimo, hajde da popijemo piće u Zagrebu, ajdemo do Jaruna, ajdemo ovamo, onamo. Međutim, on nekada bi odgovorio kao zauzet sam, nemam vremena, a uglavnom nije ni odgovarao na te poruke. To je nju zapravo strašno nerviralo.
I moram reći da je to sigurno Luciju i psihički, a i emotivno uništavalo. Njoj zapravo nije bilo jasno gde je ona tu pogrešila i zašto Davor neće da bude sa njom. A onda na njeno veliko iznenađenje shvatila je da je najverovatnije u drugom stanju. Ja verujem da je ona to otkrila još posle 1. meseca, da je to bilo negde početkom oktobra kada je ona shvatila da je zapravo trudna, jer kasni, znači, mesečni ciklus, osjeća da nešto raste u njenom stomaku, da se dešava, smeta joj garderoba, posle 1. meseca njene farmerke postaju tesne, ponekad je imala mučninu, te mogla je da jede, te nije mogla da jede, kad bi jela, znači, volela je da jede baš onako malo više i shvatila je da je ona u drugom stanju. I ona je te svoje promene čuvala kao tajnu, nije govorila svojim roditeljima, zato što je znala da su oni veliki vernici, a na kraju krajeva i ona je bila vernik. O pomenu bratu da je u drugom stanju, o tome nije ni razmišljala. Ne verujem čak da je ni tetki rekla da je u drugom stanju, iz tih nekih verskih razloga, jer nije bila sigurna da li će sada Davor da je oženi. Ona je zapravo tu svoju tajnu podelila sa nekim svojim prijateljicama sa kojima je studirala kriminalistiku u Zagrebu. Rekla im je da je svoju vezu sa Davorom prekinula, ali da se sada pojavio problem jer je trudna i onako pitala je svoje prijateljice za mišljenje da li je pametno da vest saopšti Davoru. Jer, kako je i sama rekla iz verskih razloga, ne razmišlja uopšte o prekidu trudnoće. Njoj zapravo tih 520 € koliko je tada koštao abortus u Hrvatskoj nisu predstavljali problem, zato što njeni rade u inostranstvu, mogla je ona da izmisli ovaj ili onaj razlog da joj treba novac za ovo ili ono, ali ona nije htela prekid trudnoće. 17. decembra 2003. godine Lucija je svojoj najboljoj drugarici iz sela rekla u poverenju da je u drugom stanju, da je u 4. mesecu i da ona planira da se nađe sa Davorom kako bi mu to saopštila. Tako da je njena najbolja prijateljica iz sela znala da će se ona naći sa Davorom uveče tog 17. decembra. I ona je rekla, obavezno kada završiš razgovor da mi javiš šta je konkretno Davor rekao, da li prihvata dete ili ne, i hoću da čujem sve detalje, što je i normalno za najbolju prijateljicu. I prijateljica je sa velikim uzbuđenjem čekala do 1 sat uveče da joj se Lucija javi. Međutim, Lucija se nije javljala, onda ju je prijateljica zvala, na njeno opšte iznenađenje ustanovila je da je Lucija nedostupna. Onda je pomislila možda joj se istrošila baterija, hladno je, možda je nervozna, legla da spava. Idem ja ujutru da proverim šta se desilo, tako što ću popiti sa Lucijom kafu i ona će mi ispričati sve do najsitnijih detalja. I tog 18. decembra njena drugarica je u jutarnjim časovima došla do Lucijine kuće i na njeno opšte iznenađenje kuća je bila otključana, a Lucije nije bilo nigde. Samo je na stolu u kuhinji stajao izveštaj od lekara specijaliste koji je potvrđivao Lucijinu trudnoću. I to je njoj bilo sve onako neobično. Zašto na stolu da stoji specijalistički nalaz od lekara? Zatim primetila je da su maltene sve njene stvari u kući, čak i Lucijina omiljena jakna koju je tada nosila tih dana, a u dvorištu je stajao i njen automobil. I onda je ta Lucijina prijateljica pozvala Lucijinu tetku i ispričala joj je kako je zatekla kuću, kako je kuća otključana, da Lucije nema, i rekla je tetki da je Lucija prethodne večeri otišla da se nađe sa Davorom kako bi mu saopštila da je u drugom stanju. I kada je tetka čula za sve to i da nema Lucije, ona je odmah pozvala Lucijinog rođenog brata koji je živeo sa porodicom u Francuskoj i sve mu je to saopštila. Ovaj momak, kada je to čuo, odmah je uzeo neplaćeno odsustvo i krenuo je za
Hrvatsku kako bi uspeo da dođe do saznanja šta je sa njegovom sestrom, jer predosećao je da se nešto strašno desilo. Njegova sestra je zapravo bila izrazito odgovorna osoba. Ona nikada ne bi otišla iz kuće, a da istu ne zaključa. Takođe ne bi otišla bez jakne, a decembar mesec je. I njen brat je osjećao da se nešto strašno desilo, ali se nije usuđivao da javi roditeljima u Austriji da nešto nije u redu, dok lično sam ne proveri šta se desilo. I sve se nekako nadao da će se Lucija od nekud pojaviti. Naravno, njen brat je morao da vidi onaj njen lekarski nalaz koji se nalazio na stolu i posle pročitanog nalaza on je svašta u svojoj glavi pomislio, ali je saznao od tetke i od prijateljice svoje sestre da je ona trebala tog dana da se vidi sa Davorom, zato što je on njen bivši dečko i da je najverovatnije i otac tog deteta. I sada on je pokušao nekoliko puta da stupi u kontakt sa Davorom, međutim ovaj ga je izbegavao. Kao, vidjet ćemo se sutra, sad sam zauzet, treba da učim, nemam vremena i tome slično. I naravno, njen brat je zajedno sa svojom tetkom otišao do Velike Gorice, do policijske stanice i prijavio je nestanak svoje sestre Lucije Topalović. Onda je morao da obavesti o Lucijinom nestanku i svoje roditelje. Oni su bili van sebe kada su čuli za Lucijin nestanak i oni su se uputili za Hrvatsku, tačnije za Mičevec, kako bi došli do saznanja šta se desilo njihovoj ćerki, kojoj se gubi trag od 17.12. od 22 časa uveče. I od samog trenutka prijavljivanja policija iz Velike Gorice prvo je obavila informativni razgovor sa svim ljudima koji su imali kontakt sa Lucijom te večeri i obavili su razgovor i sa onom njenom prijateljicom iz sela, kao i informativni razgovor sa nekim njenim najboljim drugaricama sa fakulteta. I došli su do saznanja da je otac njenog deteta Davor Celčić. I normalno da su ga pozvali na informativni razgovor. Po dolasku u policijsku stanicu u Velikoj Gorici, Davor Celčić je rekao, ja ne znam zašto ste vi mene uopšte zvali. Mi uopšte nismo zajedno. Ja imam drugu devojku. Ja nju samo znam onako iz sela. Zdravo, zdravo, bok, bok i ništa drugo. Ne znam zašto uopšte vi mene pitate za nju. Otkud bi ja mogao da znam gde je ona i šta se s njom desilo. Davor je na tom policijskom saslušanju ispod jakne imao obučenu rolku i onaj deo za vrat je bio odrolao do maksimuma, kao da je nešto štitio. I sada da su policajci onu rolku spustili oko vrata, vidjeli bi da je Davor izgreban po vratu. Međutim, oni to nisu uradili, a inače neki Davorovi prijatelji su primetili da ima ogrebotine po vratu i po rukama i on je to objasnio da je veče pre toga išao nešto da uradi svojoj baki, vukao je neko granje i da ga je to granje izgrebalo. E sada, koliko je to bilo uverljivo njegovim prijateljima, ja to ne znam, ali krajnje detinjast odgovor. I sada u potragu za Lucijom ne samo da se uključila cela maltene zagrebačka policija, uključila se naravno i Lucijina cela porodica. I supruga od Lucijinog rođenog brata srela je Davora i pitala ga je, dobro Davore, da li si to veče bio sa Lucijom, da li si je video? Kaže, ne, ja uopšte nju nisam video te večeri, ja sam to veče bio sa nekim dečkima na jednoj proslavi u Dubravi. I ona je rekla, pa dobro, u redu, mislila je, eto, bio je sa nekim društvom, ima sada alibi i to je ta priča. I ona je kao žena sumnjala da je možda Lucija iz nekog revolta, pošto je bila u drugom stanju, a prekinula je vezu sa dečkom, da je možda, ne daj Bože, digla ruku na sebe.
jer i to se dešava, da devojke kada su odbačene u drugom stanju su izvrše, ne daj Bože, i samoubistvo. I šta se dalje dešava? Ona je to saopštila svom suprugu. Rekla mu je da je srela Davora i da ga je pitala i on je rekao da je bio u Dubravi sa društvom. I sada Lucijin rođeni brat polazi ka Davorovoj kući jer je čuo da je Davor u kući i usput sreće Davorovog rođenog brata. I kaže, super da sam te sreo, idem kod tvog brata, želim da mu postavim neka pitanja na temu Lucijinog nestanka. I sada najverovatnije da je Davorov brat odmah poslao poruku Davoru, jer Davor je izašao ispred kuće i u dvorištu je sačekao Lucijinog brata i svog brata koji su ušli u Davorovo dvorište, došli su do kuće, do samih ulaznih vrata, ali nisu ulazili u kuću. I tu je Lucijin brat pitao Davora, Davore, reci mi samo da li si to veče bio sa Lucijom ili ne, da li si je video uopšte? Kaže, ne, ja tog dana nju uopšte nisam video, ja sam bio kod kuće i spavao sam cele večeri. Može to da ti posvedoči i moja majka koja me je ujutru oko 10 časova jedva probudila. Kako bih vozio baku kod lekara? I sad je to bilo krajnje neobično Lucijinom bratu i on je odmah otišao do policijske stanice u Velikoj Gorici i ispričao je ono što je Davor rekao i njegovoj supruzi, a i njemu. I policija je odmah videla da je glavni osumnjičeni Davor, jer sada i laže. A zašto bi lagao bez razloga? I oni su obavili razgovor i sa Davorovom majkom. I tu su došli do saznanja da je ona zaista 18. decembra, negde oko 10 časova, jedva probudila Davora, da je on spavao kao beba, da ona ništa nije primetila da je on imao neke ogrebotine ili povrede na telu, da je rekla Davoru da treba da odveze baku kod lekara, on se obukao, spremio i odvezao baku kod lekara. I pokazivanju Davorove majke, Davor se apsolutno ponašao normalno kao i uvek do tada. I ona je sama sebi rekla da moj sin ima bilo kakve veze sa Lucijinim nestankom, on bi to morao da pokaže svojim ponašanjem, da da neku gestikulaciju, da pokaže bilo šta. Ne, ona kad god bi ušla da proveri šta se dešava u njegovoj sobi, Davor je spavao kao beba, kao da se ništa nije desilo. Ili bi učio. Zamislite sada neko da je odgovoran za nestanak svoje bivše devojke, a uči redovno i sprema ispite. Davor nikako nije pokazivao bilo šta što bi ukazalo da on ima veze sa nestankom bivše devojke Lucije. On je tog 18. posle povratka iz bolnice, kada je vratio svoju baku, uzeo knjige i otišao na predavanje na svom fakultetu, kao što to radi svakog dana. I niko ništa nije primetio u njegovom ponašanju, osim jednog njegovog druga koji je primetio da Davor ima ogrebotine po rukama i na vratu. Sada, Davor je i dalje bio osoba broj 1 za koga je sumnjala policija da ima veze sa nestankom Lucije Topalović i pozvala ga je na još jedan informativni razgovor. Na ovom informativnom razgovoru sada Davor priznaje da je on bio onako u jednoj neobaveznoj vezi sa Lucijom, da je to jako kratko trajalo i da oni se faktički nisu videli od septembra meseca, a ni čuli. Zapravo od trenutka kada su prekinuli tu kratku vezu. I kada mu je policija predložila da se nad njim obavi i poligrafsko ispitivanje, Davor je to kategorički odbio. Što naravno ukazuje da je Davor umešan u Lucijin nestanak. Jer ako ste vi čisti, nevini ste, hoćete to da dokažete po svaku cenu. Krajnje je neobično da odbijete poligraf na policijski predlog. Međutim, Lucijin brat je, kao i njegova sestra, bio po prirodi jako uporan i on je sve vreme
dok se ovo dešava, u svom selu. Nije otišao nazad za Francusku i dalje je produžio svoje neplaćeno odsustvo iz firme. Interesuje se svakog dana, ide do policijske stanice i kad god bi video Davora, on bi ga pitao da li ima neka saznanja u vezi Lucijinog nestanka. I to je sve nekako Davora nerviralo, ali je on to držao u sebi, nije to javno ispoljavao i sve je to trajalo skoro 2 meseca. 12. februara policija ga zove ponovo na informativni razgovor i dok je trajao taj razgovor, Davor je pukao. Prosto ono žargonski rečeno, pukao je. I ispričao je sve policiji. On je rekao da je tog 17. decembra došao oko 22 časa do Lucijine kuće, da je ona izašla iz svoje kuće, da je sela kod njega u auto, u Megan, i da su oni otišli da naprave jedan krug po selu. On je, da se ne bi vozili i da ne bi bili upadljivi, on je parkirao pored sportskog terena, zapravo pored fudbalskog igrališta, koje se nalazi na periferiji sela, i tu je počeo razgovor sa Lucijom. Ona mu je rekla da je ona u 4. mesecu trudnoće. On je to negirao, rekao je, ma nisam ja otac, sigurno je to neko drugi napravio tebi dete. Ona je rekla, dobro, jesi ti normalan, bila sam samo sa tobom i ti si otac. Ako ne želiš da me oženiš, onda barem priznaj dete. I sada dok traje taj razgovor, kada mu je to Lucija sve pričala, najverovatnije ispred očiju samog Davora se rušio njegov svet. Ono razmišljanje da će on jednog dana otići možda za Ameriku ili negde na zapad, kako bi se bavio naučnim radom, kako bi jednog dana postao možda profesor, kako bi kupio stan u Zagrebu i svašta nešto, odjedan je to nestajalo kao u nekoj crnoj rupi. Stvorio se neki vakum u njegovom mozgu, ceo svet koji on zamišljao kako će izgledati jednog dana kada on doktorira, otišao je u nepovrat. I ja ne znam zašto je uopšte ovaj čovek to razmišljao, na kraju krajeva Lucijini roditelji žive u zapadnoj Evropi. Njen brat živi u Francuskoj isto. Ne znam zašto Davor nije razmišljao u tom smeru. Otići ću sa suprugom za Austriju, za Francusku ili možda za Ženevu. Ne znam zašto je ovo saopštenje Lucijino doživeo kao smak sveta. I u tom svojom razmišljanju Davor postaje i agresivan, počinje da vređa Luciju, dolazi do svađe i kako on kaže, ona je njega počela da davi za vrat. Međutim, on laže. On je nju uhvatio za vrat, počeo je da je davi, a onda je uhvatio sa zadnjeg sedišta i neku šipku metalnu i počeo je da tuče nesrećnu Luciju po glavi i po rukama. On joj je prosto izlomio ruke i prste tom metalnom šipkom, nekoliko puta je udario i u predelu glave i ona je izgubila svest. Sada kada se ona onesvestila, Davor je iz straha izašao iz automobila kako bi se uverio da njih niko nije video. A onda odlazi do gepeka svog automobila, otvara isti i odatle je uzeo onaj plastični kanap za baliranje sena. Uzeo je onaj kanap, 3 puta je obmotao oko Lucijinog vrata i stezao čvrsto, sve dok nije nesrećnu devojku udavio. I kada je ona izdahnula, kada je bio siguran da je ona mrtva, on je uzeo sigurnosni pojas i vezao je Luciju kako bi iz daljine, ako ih neko vidi, izgledalo da ona se vozi i da recimo drema, da spava. Seo je na mesto vozača i otišao do svoje kuće. Parkirao je u jednom mračnom ćošku dvorišta svoj automobil u kome se nalazila Lucija vezana sigurnosnim pojasom i otišao do garaže. Iz garaže je uzeo sekiru, lopatu i kramp. I sve je to stavio na zadnje sedište svoga automobila. Seo je na mesto vozača i krenuo je ka imanju svoga pokojnog dede, koje se nalazilo
u opštini Orle. Tu je zapravo njegov deda imao imanje i imao je neku šumu. Ta šuma se zvala Leštar. To je zapravo bila jedna bagremova šuma koja je bila puna tih nekih izraslih samoniklih drveća i jako je bilo teško da se čovek kreće kroz nju. Međutim, on je znao da ova šuma u blizini Save je zapravo, po njegovom mišljenju, idealno mesto za skrivanje leša sada već pokojne Lucije Topalović. I neposredno pre nego što je stigao na imanje svoga dede, desilo se nešto što ga je prestravilo. Naime, kanap koji je bio stegnut oko Lucijinog vrata je popustio. Iz njenih grudi je izašao vazduh. Tu se sada Davor prestravio da je Lucija oživela, zapravo da je bila živa i da se sada probudila. I iz straha je odmah sa zadnjeg sedišta dohvatio sekiru i nekoliko puta ju je udario u predelu glave. Sada, kada je stigao do imanja, tamo gdje je naumio da zakopa nesrećnu Luciju, u jednom trenutku je došao na ideju kako bi možda bilo najbolje da je obesi o neko drvo. Sada on kaže, bila mi je teška pa sam odustao. Ne, laže. Onda je skapirao da je on Luciju nekoliko puta sekirom udario u predelu glave i da bi policija ustanovila da je u pitanju ubistvo, a ne samoubistvo. I tu je doneo definitivno odluku da Luciju treba sahraniti na nekoj tajnoj lokaciji. I to je upravo bio taj Leštar, ta šuma puna tih samoniklih drveća. I on ju je jedva tamo provukao do mesta gde je za nekih sat vremena iskopao jamu dubine 70 cm, a dužine ljudskog tela. I u istu je ubacio nesrećnu Luciju tako što ju je bacio da je grudima i licem pala u jamu, a onda ju je nekoliko puta udario sekirom po glavi kako bi je overio, žargonski rečeno, i kako bi bio siguran da je Lucija mrtva i da neće izaći iz groba. A onda se i setio da ga je Lucija grebla dok se branila, znači u automobilu, i dok nije izgubila svest, i onda je došao do zaključka da ona ispod noktiju ima tragove njegovog tkiva, odnosno kože, i da policija može da identifikuje po tome samog Davora. I ludak je došao na ideju da je najbolje da iseče njene prste i on je to i uradio. Tačno isekao svih 10 prstiju i stavio ih u jednu vrećicu. A zatim je vrećicu stavio u njenu torbu. I on je nju tu zatrpao, smatrajući da nikad neće biti pronađena, i sav alat je odneo do svog automobila, stavio je u gepek taj alat i na zadnje sedište svog automobila stavlja Lucijinu torbicu u kojoj su se nalazili njeni prsti u vrećici. I u povratku ka kući Davor staje na jedno mesto, odmah pored same obale Save, izlazi te decembarske noći i odlazi do maltene nabujale Save i uzima iz torbice onu vrećicu i baca Lucijine prste u vodu. Tek kada se uverio da je otišao i 10. prst u Savu, on je bacio i onu vrećicu, onako praznu, i sa torbom se ponovo vraća do svog automobila. A onda je iz torbice izvadio Lucijina lična dokumenta i telefon, koje je takođe bacio u nabujalu Savu. I u torbici su sada ostali samo ključevi od Lucijine kuće i onaj specijalistički nalaz o Lucijinoj trudnoći. On uzima torbicu, odlazi do svog automobila i ide pravo Lucijinoj kući. Odlazi do njene kuće i na kuhinskom stolu ostavlja specijalistički nalaz od lekara. Zatim odlazi do ulaznih vrata i samo njemu znanih razloga sa spoljne strane stavlja ključeve, koje je pre toga dobro očistio da slučajno nema otisaka prstiju, i odlazi do svog automobila. Tek kada je seo u isti, shvatio je da se nije otarasio
oruđa kojim je ubio Luciju i kojim je sahranio istu. I on odlazi do Save, baca krvavu sekiru, baca metalnu šipku, baca lopatu i baca kramp u Savu. Takođe skida svoju garderobu, istu baca u nabujalu Savu, a oblači trenerku koju je specijalno poneo od svoje kuće kako bi se presukao kada završi ovaj prljavi posao. Kada je to završio, odlazi do svoje kuće, ulazi u kupatilo, kao da se ništa nije desilo, umio se, oprao je zube i odlazi u svoju sobu da spava. Ujutru 18. decembra u 10 časova budi ga majka kako bi vozio baku u bolnicu, što je on i uradio. Dok je vozio baku, onako okrenuo se i video je Lucijinu torbu, koju je zaboravio da baci u Savu. Onda je stao pored kontejnera, jer je znao da četvrtkom dolaze iz gradske čistoće da prazne kontejnere. Otišao je do kontejnera i bacio Lucijinu torbu u isti. I otišao sa bakom kod lekara. Posle toga odlazi na fakultet. Na suđenju je utvrđeno od strane veštaka da je Davor Celčić zapravo jedna nezrela osoba sa dozom ogromne neempatije i da je veoma narcisoidan. Zapravo radi se o jednom čoveku koji je imao ozbiljne psihičke probleme. Međutim, kada je uradio ovo krivično delo, on je itekako bio svestan istog. I to što su sada advokati pokušali da objasne da je on ovaj zločin uradio iz strasti, sud je odbio. Zato što je ovo delo okvalifikovao kao zločin sa umišljajem. Jer sve što je uradio Davor u vezi ovog zločina i u vezi ovog ubistva je zapravo bilo itekako umišljeno. Tu nigde nije bilo strasti. Strast ne može da se kontroliše i da se planira. A ovo je zapravo itekako planirano ubistvo. I do tančina je isplanirao uklanjanje tragova ovog zločina. Zapravo, Davor je bio ubeđen da je izvršio savršeni zločin. Međutim, savršenog zločina nema. Tako da i u ovom slučaju Davor je morao da se oda i da na neki način potvrdi ono što je policija znala od prvog dana, a to je da je on ubica nesrećne Lucije Topalović, što je na kraju sud i ustanovio. Kada je pronađeno Lucijino telo, tužilaštvo je odmah naložilo i obdukciju Lucijinog tela. Utvrđeno je da je ona bila u 4. mesecu trudnoće i da je zapravo Davor otac tog deteta. I tužilaštvo je na samom suđenju tražilo da Davora Celčića sud osudi za dvostruko ubistvo. Međutim, sudsko veće je to odbilo. Odbilo je predlog tužilaštva i Davor Celčić je osuđen za teško ubistvo. Osuđen je na 25 godina zatvora. Tako da, ako odleži celu kaznu i ako već nije izašao na neki uslovni otpust, Davor Celčić treba da izađe iz zatvora 12. februara 2029. godine. Porodica Topalović je totalno očajna, besni su. Njen brat je izjavio da oni i ne pomišljaju na neku krvnu osvetu ili na bilo kakvu osvetu, ali da su jako onako potrešeni činjenicom da će ubica njegove sestre izaći posle 25 godina zatvora. I rekao je da nije zadovoljan presudom, da je trebalo da se uvede doživotna kazna zatvora u Hrvatskoj za ubice trudnih žena i ubice dece. Jer najgora kazna za njih je da doživotno budu u zatvoru sa saznanjem da su ubili jedno nevino biće. Međutim, dok je trajalo suđenje, Davor Celčić, iako je rekao da se kaje, nikada to nije pokazao, jer je za sve vreme suđenja pokušavao Luciju da prikaže kao nemoralnu osobu, kao laku ženu
i kao ženu do koje njemu apsolutno nikada nije stalo. Da li je mnogo i da li je dovoljno 25 godina, ne znam šta reći. Ipak mislim da ubica trudne žene je trebao da dobije maksimalnu kaznu. Koliko ja znam, u tom trenutku maksimalna zatvorska kazna u Hrvatskoj je bila 40 godina. I smatram da je realno trebala da bude i takva presuda. Međutim, odluka Hrvatskog suda je takva kakva jeste i on je, znači, na Višem sudu u Velikoj Gorici osuđen na 25 godina. Ja zapravo i nisam siguran da li je on i dalje u zatvoru ili je nekim ukazom ili skraćenjem o lepom ponašanju izašao iz istog zatvora, zapravo iz Lepoglave gde robija. Ako vi znate da je slučajno ovaj čovek na slobodi, napišite mi to u komentarima. Drage devojke, hteo bi da vam dam jedan savet. Kada svom emotivnom partneru saopštite vest o svojoj trudnoći i ako na njegovom licu odmah ne vidite osmeh i sreću, taj muškarac nije za vas. I odmah o svojoj trudnoći obavestite svoje roditelje, odnosno majku. Jer onaj muškarac koji vas voli zaista, on se raduje, jer to je samo jedna potvrda da će vas imati sigurno kao osobu i kao ženu. A onaj koji vas ne voli počinje da vas vređa, da izmišlja to nije moje dete, te bila si sa ovim ili sa onim i od vas pravi, znači, jedan cirkus. Taj čovek apsolutno ne zaslužuje ni vaš pogled, a kamoli vašu ljubav. I sklonite se od njega. Nemojte da ga pritiskate i da vršite bilo kakav pritisak nad njim da po svaku cenu prizna dete i da bude vaš suprug. Jer on vas ne želi. Ni vas, ni to dete. Obavezno o svojoj trudnoći obavestite roditelje i na kraju krajeva nije smak sveta biti samohrana majka. Toliko ima samohranih majki i ja bi im svima dao orden za hrabrost. A naravno, šta vi mislite o čitavoj ovoj temi, kao i dosad, napišite mi u vašim komentarima. A do sledeće čudne priče, ja vas pozdravljam.